Porodica Čizmaš jedna je od najdugovečnijih pančevačkih porodica. Prema pričama, pre nekoliko stotina godina, oni su došli iz Rumunije i naselili tadašnje obode Pančeva. Po svojoj prirodi nomadi na ovom mestu našli su ono za čime su dugo tragali, pre svega sigurno mesto, ali i plodnu ravnicu gde su mogli da uzgajaju stoku. I od tada odavde ne mrdaju. Istina, malo šta podsjeća na nekadašnja vremena, pošto je Pančevo poprimilo izgled velikog grada, pa je na prvi pogled teško zaključiti da se upravo iza ovih vrata nalazi jedan omanji zoološki vrt. Lako je uočljivo da je glava porodice Đorđe veliki ljubitelj životinja, a sam za sebe kaže da je kompletan poljoprivrednik. Ja sam kompletan poljoprivrednik. Dakle, kompletan i stočarstvo i ratarstvo zastupljeno. Od stoke držim i krave, držao sam i više, sad imam tu neki 15-ak krava, 15-ak junadi. Tovio sam junada do prošle godine, evo i sad imam nešto malo u tovu, ali to sam smanjio, potovio sam po 20 komada, 30. Čali, eto, tri godine cena je bila, umbi Bože, da nisam mogao, moje pare da izvadim. I onda, ali tu ima da radiš, non stop, tu nema nedelje, nema ponedjeljka, nema praznika. I on, što da držim kad idem u minus? Ja jedva sam svoje pare izvadio na bikove. I odustao sam od bikova. A od krava nisam, eto, krave, da dođe dobre krave, treba ti dosta vremena da prođe. I imam tu jedno 15 krava sam ostavio, držim krave, držim svinje samo za sebe, držim ovce, držim konje. Za njih znam da nemam koristi, ali ih volim. I eto, držim to, držim golubove, držim kerove, držim sve. Ipak posebno mesto u životu, ali i srcu našeg domaćina imaju crne životinje. Za njega ova boja ne simbolizuje nešto loše. Naprotiv, crna boja u životu gospodina Čizmaša simbolizuje ljubav. Ljubav prema cigaji, kraljici banatskih pašnjaka. Kako kaže, da nije bilo ove ovce, njegovi roditelji se ne bi ni upoznali. Detinjstvo je proveo čuvajući svoje stado, posle škole išao je direktno na mužu svojih grla. Ali najbitnije od svega, ništa od poslova oko ovaca nikada mu nije teško padalo. To mu je uvek predstavljalo zadovoljstvo. Ali još veći osmeh mu izaziva sećanje da je ovčarski posao nekada u zadovoljstvo donosio i dobru zaradu. Pa, izgledalo je, šta ja znam, drugačije nego sada. Izgledalo je mnogo lepše kad sam bio mali. Videla se neka budućnost i išlo se unapred i cenila se jagnje, cenila se ta ovca. 100 ovaca je tuklo maksim zemlje. Bilo je maksim zemlje 17 lanaca. I 100 ovaca. Znači 100 ovaca su donesivali prihod koliko 17 lanaca zemlje. Sad više nije to. Pa sad taj paritet, to je toliko u malovrednjem da bilo bi glupo kad bi rekao da ne vredi više ovčarstvo ništa, rekli bi što držiš ovce, ali sad držim ovce, samo mora da je voliš. Prvo da vam kažem jedno, mleko je jako jeftino. Buna neće niko, jalovu ovcu, nijedna klanica neće da kupi, neće niko, nego sve se svelo na to jedno jagnje. I to jedno jagnje, eto, grubo rečeno, košta 100 evra, pa ona sebe pojede, ona pojede. Ti 100 evra za godinu dana imaš da je čuvaš, eto, imaš tu ovcu ponovno. Broj do koga je porodica Čizmaš najviše stigla u uzgoj ovaca je 700 grla. I to kada su na okupu bili i otac i brat našeg domaćina. I kada se od ovčijeg mleka dobro zarađivalo. Međutim, kako je ostao i bez oca i bez brata, Đorđe je bio primoran da smanji stado. Svaka godina je uz to donosila i manje koristi i stado je vrlo brzo spalo na oko 200 grla. Čak se Đorđe vodio mišlju i da prestane sa uzgojem. Međutim, gledajući da su njegovi preci stotinama godina unazad uzgajali ovce, nije smogao snage da baci dugu tradiciju niz vodu, rešio je da se uhvati u koštac sa svim problemima, te je opet u ovom domaćinstvu na snazi trend blagog povećanja broja ovaca, koji je danas oko 300. Da ne volim, ne bi držao, sigurno. Sigurno ne bi držao. Ljubav, ja kažem, ja sam nastao. Čale išao da kupi ovce pa vidio moju mamu pa se ženio. Znači da nije bilo ovaca, mene ne bi bilo. I ja imam ljubav prema ovcama, volim sve životinje, ali ovce volim nekako u srcu, u duši i volim i dok sam ja držat ću je. Imam dva sina, rade, ne kažem da ne rade, ali ne vidim da imaju neku takvu ljubav, ali ne da nemaju oni ljubav, imaju oni ljubav i znaju znanje. Imaju i znanje o... Nego, nemamo računicu. Kaže, alo, ti 24 sata smo kod ovaca, imaš da radiš, šta, nemamo nikakvih prihoda od njih.
a računica je svake godine sve lošija. Čak je došlo do toga da u ovom periodu, oko Uskrsa i 1. maja, kada prema navici potražnja bude najveća, Đorđu gotovo i da nije zazvonio telefon da neko zatraži jagnje za prodaju. Prethodnih godina za Uskrs za 1. maj, to je navala, nemaš jaganjaca da prodaš koliko su tražili. Sada nema za Uskrs, jedno jagnje sam prodao. Valjda ti marketi, pa ljudi odu u market pa kupu kilo mesa i ne kupi cijelo jagnje. Ja ne znam šta je ili opala moć kupovine ljudi bez parica neka vlada. Nešto se dešava. Ko danas drži ovce cele godine na jaslama, taj nema nikakve računice. Jasan je naš domaćin. On na sreću nedaleko od kuće ima veliki pašnjak koji mu za sada omogućuje da se u ovim teškim godinama drži na pozitivnoj nuli. Ima ovaca koje nisu ušle uopšte na jaslama. Cijele zime su bile napolje, a ima ove koje su 8 meseci napolju, a ovi 4 meseca budu unutra. Kad su ove jagnji, malo jagnje, zimsko vreme, hladno, mora da budu unutra. Pa pašnjak je dovoljan, ali to je pitanje dana dokle će da ga bude. Evo, već su ga razmeravali, već je to, priča se da je prodao, da je otišao i ja ne znam stvarno šta će biti sa mnom, sa ovcama, kad bude pašnjak. Ja mislim da će da bude tu kraj. Međutim, boli ovog ovčara ophođenje države prema pančevačkim stočarima koji koriste ove pašnjake. Sa današnjim trendom podizanja velikih fabrika, za koju godinu ovce više neće imati gde da izvede. A ako se to dogodi, to znači i sigurni kraj za ovce u njegovom domaćinstvu. Pančevački atar je dosta mali i pašnjaka nije bilo i onda, ja sam to čuo od oca, dede, uzimati jedan fat zemlje, to je jedan ar, i naš pančevački lanac je 56 stari, a svi su lanci 57 za taj pašnjak. I mi smo imali pašnjak ogroman, kako se to zove tamo, potez naritak. I kada je to zadruga uzela, to je prodala, dala nam ovaj pašnjak ovde na utrine, na malo nadelu tu. Sada, evo, vidite, fabrike se grade tamo, nas niko ne pita više. Ej, gde ćete vi, šta će da bude s vama? Ma niko nije došao da kaže iz opštine, samo još komšije se bune, pa pošalje inspekciju. Ej, zašto držiš ovce? I ovom inspekcija dođe, ej, zašto držiš ovce? Pa držim, eto, što hoću da držim. Imam pravo da držim i hoću da i držim. A ne pitaju, deću, da li ja imam pašnjaka, da li mogu da držim? Pripušteni smo, malo te ne sami sebi. Pored ovog problema, naš sagovornik skreće pažnju na još jedan veći problem koji ugrožava budućnost cigaje u Banatu. Sužava se krug ovčarima što se tiče osveživanja krvi. Sve je teže pronaći ovna koji nije u srodstvu sa ovcama iz stada. Rešenje nije jednostavno, čini se da je jedino moguće da se cigaja pomeša sa nekim sličnim rasama kako bi se zanovila genetika, ističe gospodin Čizmaš i naglašava da je za to potrebna i saradnja sa državom, ali i stručnjacima. To bi morao neko da nam pomogne, neko iz vlade, negde garant ima rasa ovaca koja se slaže sa cigajom da bi obnovili krv. Jer mi smo u krvnom srodstvu. Ima cigaje u Rumuniji, ima u Mađarskoj, ali to je dosta odavde otišlo tamo. E sad, da vraćamo nazad, samo tako. Ali ja mislim da u svijetu ima rasa ovaca koja je dobra da se ukrsti sa cigajom. U velikom problemu smo što postoje ima puno sitnih stočara i ovčara. I onak idu na subvenciju i sad ona 10 ovaca pripušta jednog ovna i taj ovan uđe za 2 godine u krvno srodstvo. I ja odem da kupim, on ide kupio kod mene, kupio od ovog drugog da bi ti njegovi 10 mogao da uzme subvenciju i napravi za par godina napravi krvno srodstvo, zatvori pedigre. Upravo ovaj problem sa genetikom dolazi do izražaja i pri podnošenju papira za subvenciju. Naime, 5 generacija ne sme da bude ni u kakvom srodstvu pri dobijanju subvencija, a to je uzgajivačima cigaje svake godine sve teže dostižno. Zato ovaj stočar apeluje na nadležne da se princip subvencionisanja promeni što pre, jer samo tako može da se očuva stočari fond na današnjem nivou. Bolje bi bilo, ako ćete da unapredimo stočarstvo, znači na po komadu, na grlo, neka bude subvencija 4000, 5000, ali koliko imam grla, na toliko da dobijem. I ta papirologija da se malo to ukine. Umatična služba uzme 10%, regionalna služba uzme 10%, ovi uzme veterinari 10%, i ja opet ostanem na tih 5000. Pa onda bolje da mi da država 5000 na sva grla i da nemam tu papirologiju. I
šta ja znam, danas malo pustio, ja kažem opet, to su životinje, to su ovce, ne može da gledaju. Pa i ljudi u petu, šestu generaciju se sada, ženo, ne znaju i kojim deda i kojim prandeda, a on mene tera da ja pamtim ovna u šestu generaciju koja je ovan, da ne bi ušao u srodstvo i šta ja znam. Teško je danas biti ovčar, a čini se da je još teže biti uzgajivač cigaje. Međutim, kada se okrene oko sebe Đorđe i vidi da je njegovo gazdinstvo maltene ovca izgradila, čini se da to uvek da novu dozu snage. Pa kako i sam kaže, i novu dozu ludila da nastavi sa celim poslom.